Ako je, bravo, hvala Bogu, dade ga. Thank you.
figlio. Yeah.
Au, brate, mili mlađe. Yeah.
Teste je... Ekipa je tamo. U hladovini. Cela ekipa, svi. Jeste bre ljudovi. Nema da se javiš bre. Pa ja zovem. Čekaš na pe. I samo na nekim obavezama drugim je ga kad zovem je ga. Čekaj mal tretir. Pa ja zovem. Ma što? Šta ćeš? Evo prvi vikend da nisam išao kod materih. Već to neki džoka. I pripremam se da radim, da nešto raduskam po kući, mislim, sitno. Šta ti priče? Koliko je? 1-0 za nas. Ozmi? Da. Ko je dao? I da ovaj mali Srećko Špic, hvala Bogu, konačno dade dete gol. Ko, taj devetka? Devetka, da. A ovo sve u Busijama pola bivših Filipovih drugara iz Surčina. Iz jedinstva je. Pilja, ne, Pilja levo krilo. Jel tako? Pilja igra levo krilo, pa nema Galića, nema Vujice. Gde je Vujica? Vujica povređen. Hm? Povređen Vujica. Pa čudo da je povređen. Da, čudo, baš. A Galić... Korna. A Galić ovaj, i svi ovo davali krv. Zamisli da prošle nedelje da on meni uopšte ne kaže. Ali što je, pazi, ali što je najcrnije što on dolazi na utakmicu. Da, bili, da, prošle nedelje su bili. Ja ga posle pitam, je li vre jajar jedna? Ja kažem, šta to znači? Objasni mi. A ti misliš da sam ja na fudbal dolazio samo zbog tebe? Da. Jebote, Bog. Ne može Slavene. Pa ne bi te ni danas zvao da mi nismo da to. Halo, Mira, još isto kod frizera i malo u jedan sam. Razumeš, ti još ja uzo radim napolju nešto, neću ni supu da stavljam, da uključujem ekspresonac, razumeš, dok nije. Ej, stonem mi. Pored Marije i Vesne. Ne laži se ništa! Neće! Ne laži se! On ne tepe!
dobra, dobra. Ceo dana sunce. Da. Mislim ceo dan. Da. Mislim ceo dan, ali... A to nije za prednost, bre, da daješ. Ubi mi dete, jebote. Treba ranije da ja da ovo. Dobije batine bez osa. Da, da. Što nije igrao šahi, nego će futbol. Ne, do vjebatine. Da, da. Pa je. Komu krivi. Dobro, možda tu. Mađa. Ko je ovo 11? E, to je neki novi, a ne znam koji. Ne znam. Taj prvi put se pojavio sad. Pilja ne uđe. A pilja nešto. I ovaj devetka jebate nešto da krene, da mu se javi na prvu. Ne znam što je s piljom, pilja ko da nije tuj. Ko pijan. Ko da nije tuj. Ko da nije na utak. Ko da nije na utak. Šta ima, radiš? Ali evo bio cijela nedelje u Bosni. Na mom proputovanju, nešto da. Mi, nešto si mi promukao. Pa jesam, nešto me grlo tamo u Bosni zezalo. Sad nešto. Možda si pevo. Da, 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 da. Bilo mnogo ladno pivo. Ili, a ladno, ladno pivo, pivo ja bilo. Ja teo da kažem ladna rakija. Nije rakija, ali pivo ladno bilo. Dobro, znam tamo.
11. A što nije, a što nije bio? Danas 14. Dobro, nije bitno. Nije bitno. Dobro, dobro. Ajde, Srećko, ajde. Ništa, evo došli do Ade. Tu smo sa prijateljima i Stefan i Marija. Mama, slušaj mene, priča sa mnom, nemoj da slušaš što priča. Koju decu, brate, deca je 20 metara. Kad se vratiš kući, zapiši šta nam treba iz Lidla, to u nedelju kruži. Do kvaca, zvamo Česmu. Zapišite da imaš papir spremljen kad te bude zvao. To neće biti pre srede. Razumeš, budem rekao da kupiš celom sredu. Ali gde ideš sad šetaš po ovoj vrućini, mama?